Rečita tišina zapada, nema čestitki Vučiću na pobedi. Režim nas nije zastrašio, samo nas je razbesneo. Protesti u Beogradu, Kurtijev teror na Kosovu i Metohiji. Prizivaju strance da ovde sude o izborima. Uhapšen Srbin koji je opljačkao Lamparda i Tamaru Ekaston. Ovo su neki od naslova koji su se našli na naslovnim stranama današnjih dnevnih novina. Njihovog četvrtka prelistavamo i komentarišemo u društvu Jelice Minić, predsednica Evropskog pokreta u Srbiji. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Kako vi gledate na sve ono što stižu kao komentari iz Evrope od nedelje 17. decembra? Pa ti komentari su veoma oštri. Ja izuzimam gospodina Bilčika. Kako razumete njegovo? Pa on je iz partijske grupacije koja je bliska, koju je SNS blizak. A glavne kritike dolaze i od samih institucija evropskih, gospodin Borelj pre svega, ali ono što je vrlo očigledno jeste da nema napada iz tih partijskih struktura bliskih SNS-u. Međutim, ima od socijaldemokrata, socijalista, zelenih poslanika, tako da i tu ima neke podele, jer desničari se u Evropi međusobno podržavaju. Tako da čak i gospodin Varhelji se pridružio gospodinu Borelju iznoseći kritike na izbore koji su održani u Srbiji. Da, i evo ja ovde malo pre rekao, rečite da tišina zapada nema čestitki, ali znamo od koga su stigle čestitke. Iz Mađarske, Rusije, Kine. Turske. Turske, tako da, mislim da i Kazahstan. Tako da su to otprilike oni koji su se obradovali rezultatima izbora. Priznajem da me je ovako posebno pogodilo, da tako kažem, kad je u svom pobedničkom izlaganju gospodin Vučić rekao kako neki investitori koji su imali nameru da se povuku zbog prevelikih bolovanja naših radnika, odlučili su da ostanu nakon rezultata izbora. Ta poruka je prilično zastrašujuća za radnike u Srbiji. Već imamo slučajeve da se otpuštaju radnici, radnice. Jutro sam baš jednu vest čitala iz turske firme, na primer, zato što su bili bliski opoziciji tokom izbora. Znači, i inostrane firme su uključene u progon radnika koji prosto ne podržavaju vladajuću opciju i priključuje se opozicionim strankama kao aktivisti. Tako da nas čekaju teška vremena. Dakle, hoćete da kažete da mislite da pritisci više nisu samo rezervisani za one koji su zaposleni u javnoj upravi, u državnim firmama, već i za privatnih? To je poznata informacija, jer zaposleni u međunarodnim firmama su se također zapošljavali po preporukama partijskim iz SNS-a. To nije jedini slučaj, to se već dugo zna. Ali davanje otkaza zbog toga, to je već vest koja treba da zabrine radnike u Srbiji, zaposlene u Srbiji. Da, malo pre kada ste rekli od koga je stigla čestitka, kažete ko se obradovao pobedom Srpske napredne stranke. Obradovali su se zato što je saradnja sa gospodinom Aleksandrom Vučićem, sa sadašnjom vlašću bolja, moguća, više im pogoduje, ili zato što ovakvim razrešenjem situacije u Srbiji praktično i oni imaju zeleno svetlo za slična činjenja u sopstvenim zemljama? Pa, stvara se u Evropi svojevrsna evropska internacionala desnice. U Evropi imamo veliki porast desničarskih stranaka na vlasti nakon izbora u većem broju zemalja Evropske unije. Tako da tu se onda i naši pobednici na izborima osjećaju udobno, jer s te strane napadi neće doći. I naravno, te zemlje imaju firme kod nas, te firme
će u ovakvom okruženju biti zaštićenije. Ukoliko bismo imali možda neke druge stranke na vlasti, postavljala bi se pitanja i zaštite radnih prava u Srbiji koja se intenzivno pogoršavaju. Imamo i slučajeve robovske radne snage koju su Kinezi dovodili u Srbiju. Samo tako možemo okarakterisati, recimo, ono u Linglongu radnike koji su radili na postavljanju fabrike. Tako da kako, rezultati ovih izbora su opsežni, teški, zadiru u sve pore društva. Novac koji je potrošen tokom izbora je basnoslovan i mogao se upotrebiti za građane Srbije na neuporedivo bolji način, ali to je cena ovih izbora. Da, kada govorimo o investicijama i o njihovom prisustvu ovde u Srbiji, nemačke investicije su najveće i znamo kakvu podršku je na početku svoje vlasti imala i Srpska napredna stranka, ali prevashodno gospodin Aleksandar Vučić. Međutim, sada iz Nemačke poručuju da je sve ovo o čemu smo svedočili 17. decembra potpuno nedopustivo za zemlju koja pretenduje da bude članica Evropske unije. Jel to može da bude zabrinjavajući ili ugrožavajući faktor u stvari za legitimitet ovih izbora i za Aleksandra Vučića? Može, naravno, proces pregovarački proces o pristupanju Evropskoj uniji je praktično već zamrznut. Ne formalno, ali suštinski da. Mi ne otvaramo nova poglavlja, nove klastere, to već stoji. Prvo je stajalo dve godine, pa 21. krajem godine je otvoren čitav klaster 4. Sada, mada su ljudi u administraciji puno toga uradili i klaster 3 je u velikoj meri spreman za otvaranje, međutim, zbog političke situacije mi to jednostavno ne možemo taj korak da prevalimo i to može biti signal za investitore u Srbiji, bar ove investitore iz Evrope. A koliko to može da bude ozbiljna pretnja? Da li mislite da je to ozbiljna pretnja za Srpsku naprednu stranku? Da li će se oni osetiti ugroženo ukoliko im se pripreti stopiranjem evrointegracije? Pa samo stopiranje evrointegracija nisam nikada videla da se tu sa preteranom zabrinutošću reaguje. Međutim, ono što zaustavljanje procesa evropskih integracija povlači i neko ozbiljno, kako da kažem, dovođenje u pitanja legitimiteta vlasti u Srbiji, to bi moglo da predstavlja ozbiljan problem. Jer, kakav konkretno? Pa, ono čega se, kao što ste i rekli u vašem pitanju, ono čega se SNS najviše plaši, to jeste oseka u investicijama. Ali tu se uvek računa na Kinu, na Tursku, na arapske zemlje. Tako pa to vas pitam, da li sad ta pretnja će njima samo značiti aha, menjamo kurs ka istoku? To, sigurno, takva pretnja bi vodila u tom pravcu. Drugo, mi nismo poštovali ni sankcije prema Rusiji, tako da su naše firme zarađivale praktično na sankcijama koje su drugi sprovodili prema Rusiji, ruskim firmama. I to bi svakako dalje gurnulo Srbiju od Evropske unije i zbog toga su u Evropskoj uniji prilično oprezni i odmereni. Međutim, ovog puta, nakon ovih izbora, ono što su videli u Srbiji ih je, kao što su mnogi od njih rekli, bukvalno šokiralo. Da. I to su neke od izjava raznoraznih evropskih zvaničnika. Yes. Kažu nikada viđeno, ogromni pritisci, zastrašivanje, potkupljivanje. Čak, evo, sinoć je gospodin Radomir Lazović, gostujući u našem dnevniku, između ostalog rekao da bi možda trebalo da se oformi neka komisija, inostrana komisija. Je li ima Evropa uopšte, mislite, nameru i afinitet i uopšte potrebu za tako nečim? Koliko očekujete da će Evropa ići daleko u
u radu na rasvetljavanju okolnosti pod kojima su izbori održani? Mislim da ovog puta je drugačije nego ranije. Izbornih krađa je bilo i ranije. Ali šta je sad drugačije? Razmere krađe, bezobzirnost i moram da kažem kreativnost u toj krađi je zadivljujuća. Mislite na doseljavanje novih ljudi? Ili? Jeste, ali to se nije odigravalo samo iz Bosne, sa Kosova i tako dalje, nego se i unutar Srbije prebacivalo stanovništvo. Iz Čačka za Kraljevo, a onda će biti u sledećem turnusu iz Kraljeva u Čačak i tako dalje. Mislim, u toj meri se to radilo bez neke preteranog truda da se to prikrije. To je sve praktično. Odgovor je otprilike na sve pa šta može nam se. I to je ono što je zastrašujuće. A komentar gospodina Bilčika, pa jeste, dovoženo je stanovništvo, da, to se ustanovilo, nije to tako mnogo bilo. Pa jeste, plaćalo se ljudima da glasaju, ali nije to tako mnogo bilo. To nije bitno uticalo na izbore. Izvinite, da li je suštinska razlika ako ubijete 5 ljudi i 50 ljudi? Vi ste ubica u svakom slučaju. Da, e sad, šta mislite, koji nivo uključenosti možemo da očekujemo od Evrope? Da li Viola von Kramon je imala čak razlog? Da, i ponudila medijaciju. Neku vrstu posredovanja. Yes. Da, medijacije. Znamo kako su izgledala nekada ta posredovanja između vlasti i opozicije. Češće i više kao farsa nego kao neka realna medijacija. Jel može, koliko je ovde do nas i koliko ovde opozicije i građani moraju da se izbore, a koliko možemo da očekujemo od Evropske unije? Znate kako, toliko je sve rađeno, na određeni način je postojala transparentnost, u kom smislu? Baš u tom smislu bezobzirnosti. Radilo se tako pa da mogu da vide ljudi, pa dobro, pa šta? Oni snimci da pred gospodinom Ljajićem se ubacuje veća količina, jedan pojedinac ubacuje nekoliko papirića glasačkih, onda ovo što su ustanovili strani posmatrači da su glasački listići došli iz fotokopirnice, ali da su pečatirani. Dakle, uopšte se više nije vodilo račun. I drugo, lako je napraviti dosije. Ja sam samo sinoć, spremajući se za vašu emisiju, napravila jedan dosije od 7 strana od vesti, novinskih vesti. Šta je vama simptomatično? Šta ste vi zabeležili? Ono što učestalo mi mediji pitamo predstavnike opozicije, šta je to što možete da dokumentujete od nepravilnosti? Jer čini se da ova priča sa doseljavanjem ljudi i sa glasanjem je tu, ali niko ne može da nađe ni jednu stavku u zakonu koja bi pokazala da to nije dozvoljeno. Naravno, svi napomenju razliku između glasanja na parlamentarnim i na lokalnim. Pa, pitanje je koliko, znate kako, sad ključnu ulogu igraju policija, tužilaštvo, sudstvo. Da li će oni kod nas reagovati? To je sad veliko pitanje. Znate kako, pojavljuju se pojedinci koji su revoltirani. Čak i u tim institucijama koje su visoko kontrolisane. I moramo se osloniti na savest pojedinaca. Jer treba živeti i posle izbora, treba živeti život, treba razgovarati sa svojom decom, treba im dati odgovor gde su bili kad se ovo dešavalo. Vidimo da su se mladi ljudi pobunili, da su mladi ljudi na ovo reagovali, da su studenti se mobilisali i aktivirali. Ono od čega zazire gospodin Vučić, to jeste studentska populacija. Zašto? Zbog već viđenog? Znate kako, kad se pobune mladi, oni mogu da povuku i sve ostale. I ta pobuna mladih jeste ozbiljna pretnja. A da li je ozbiljna pretnja? Evo, imali smo, osim što je bilo treće veče. Prve večeri čini se najviše ljudi. Drugo veče malo manje, pravdali su Svetim Nikolom. I juče čini se najmanji broj. Jel to znači da energija odlazi, da ljudi odustaju?
Mnogi porede sa 5. oktobrom i sa 2000. godinom pa kažu izlazili smo na izbore 24. septembra, a 5. oktober se desio 10. dana kasnije. Ljudi su gnevni. Osjećaj koji su ljudi imali, pošto su objavljeni rezultati izbora, prvo je, kako da kažem, poraženost, osjećaj poraženosti, a sledeći osjećaj koji je potom prevladao je gnev. Zašto mi u Srbiji ne možemo da se slobodno, bez pritiska, bez straha, bez ucene, bez plaćanja, bez dovoženja ljudi iz Bosne, sa Kosova i Crne Gore, iz gradova drugih u Beograd, zašto je nama to onemogućeno? Zašto ne možemo da osnovno demokratsko pravo koristimo da se izjasnimo kakvu vlast želimo u ovoj zemlji? I tu pravosuđe igra ključnu ulogu. I ovo pitanje koje ste postavili, imali svrhe, smisla, da li može biti delotvorno angažovanje eventualno neke evropske, međunarodne komisije, pošto tu veoma važnu ulogu igra OEBS i ODIR, telo OEBS-a. Da li njihovo angažovanje može da znači neki pomak? Može, jer stvara se jedno ipak mnjenje, javno mnjenje o prihvaćenosti ovog režima, ovakvog kakav je i koji je bio u stanju da vodi ovakve izbore. To sada stvara jednu drugu sliku o Srbiji koja je veoma nepovoljna. S druge strane... Kakvu sliku stvara štrajk glađu Marinike Tepić? Pa iskreno da kažem, i meni je žao što je ona tu odluku donela i brinem se za njeno zdravlje. Zašto bi ona sama bila žrtva svega ovoga što se desilo? Ona je tako postupila iz moralnih razloga, ali ipak je ona bila na čelu te liste, jedna od onih koja je bila na čelu liste Srbije protiv nasilja, ali ne može ona sav taj teret da nosi. Tako da lično zaista brinem zbog nje, ali smatram da je to čin hrabrosti koliko god on bio, kako da kažem, ne znamo šta će postići, ali da se njoj nešto desi, to mislim da bi izazvalo strašne reakcije. Da, pre izbora ste izjavili da će, ako Srbija propusti šansu na izborima, zaostajati ne samo u odnosu na Evropsku uniju, već i na region. Jel već mislite da je ta šansa propuštena ili imamo šanse za popravni? Pa, mi imamo velika sredstva koje je Evropska unija namenila regionu. To je prvo bio onaj ekonomski investicioni plan od 30 milijardi. Sada je ovaj novi plan rasta za Zapadni Balkan koji je usvojen, odnosno tek treba da bude usvojen konačno, i koji povlači opet 6 milijardi, Srbija bi iz toga mogla biti isključena, jer u propozicijama je da u ovog novog plana rasta i uopšte da se mogu povlačiti kaznene mere u stvari. I da ukoliko zemlje kandidati ne slede putanju koja podrazumeva proces pristupanja, nego odstupaju od te putanje, što Srbija naveliko čini, da mogu biti kažnjene te zemlje time što neće dobiti sredstva koje su za njih namenjene, nego će ta sredstva biti preraspoređena na one zemlje koje te uslove ispunjavaju. Tako da mi možemo ostati bez značajnih sredstava.
Da, uoči izbora je najavljeno uključivanje francusko-nemačkog plana, to je Ohridskog sporazuma u poglavlje 35. Šta bi onda značilo to? I premijerka je imala neku svoje obrazloženje. Da li će zaista Ohridski sporazum da se nađe? Ali to znači da će onda on zameniti briselski, da ćemo morati sada ovo da sprovodimo? Izgleda postoji odlučnost da se ovaj Ohridski plan implementacije ovog francusko-nemačkog plana za Kosovo, izgleda postoji odlučnost da se on uključi u pregovarački okvir za poglavlje 35. Koje se tiče dogovora između Beograda i Prištine, poglavlje 35, da. I tu su i Srbija i Kosovo imali svoje takozvane crvene linije. Kosovo se opiralo i opira se i dalje dokle god može formiranju zajednice opština sa srpskom većinom. A Srbija se opire pristupanju Kosova međunarodnim institucijama, pre svega UN-u. I tu mislim da neće biti promene stava. Možda će sad posle izbora i posle osjećaja da se kontroliše situacija u zemlji, možda će tu biti neka veća spremnost za fleksibilnije pregovaranje. Međutim... Od strane koga? Mislim od gospodina Vučića, pošto je on zapravo jedini pregovarač. Mislim da je sada trenutak kad bi mogao možda i neke manje popularne mere i stvari. Kao što smo svedoci oko ovih tablica. Ali ga to štiti onda? Je li to u stvari razlog zašto gospodine Bilčik, što se kaže, žmuri na jedno oko, zašto ne možemo da očekujemo neku onako intenzivniju i agresivniju rešenju Evrope da se pobrine možda stanjem demokratije u Srbiji? Pa tu se sad ravnoteža, kako da kaže, može da promeni. Recimo, onaj incident u Banjskoj je veoma uticao na fleksibilnost srpske strane da odjednom tablice zbog kojih za malo rada izbije, zatim spremnost da se učestvuje na lokalnim izborima na severu Kosova, zatim dogovor o električnoj energiji. To su sve pomaci koji pre Banjske je izgledalo da su nemogući. Banjska se ispostavila kao nešto što je veoma opteretilo srpsku stranu u pregovorima. Tako da tu možemo videti da se stvari mogu pomerati i da će i naša strana biti prinuđena da mnoge ustupke pravi. Hvala vam mnogo, vidjet ćemo šta će se dešavati. Još jedno na kraju pitanje, malo pre govorite o tome, o jačanju desnice. Ovdje imamo ishod izbora koji ne govori o tome, tačnije jedan deo desno-orijentisanih partija nije ni prešlo cenzus. Jel to također pripisujete tom izbornom inženjeringu Srpske napredne stranke? Kako to tumačite? Narodna stranka ispod cenzusa, Dveri i Zavetnici ispod cenzusa, doduše ova partija koju predvodi dr. Branimir Nestorović, ona je iznad, ona se također može tretirati na tom krilu. Pa mislim da je sa tom novom partijom verovatno mnogo lakše operisati i praviti dogovore, jer mada postoje sumnje da su neke od ovih desnih partija koje ste naveli, da su i one bliske vlastima. Pitanje je... A su sad te maske pale? Da li sada, posle ovih izbora, konačno znamo kome se može pripisati taj epitet Vučićeve opozicije, a kome ne? Pa, kako da kažem, mi smo svi, bar ja taj osjećaj imam, mi smo svi kao glavice kupusa, koje se kotrljaju, koje se prebacuju džakovima levo, desno. To su stranke, to su pojedinci, to su političari. Mi smo svi kao neke glavice kupusa kojima šahisti, statističari i matematičari
uz merenja, kompjuterska, softverska, samo se prebacujemo ovamo, onamo. Raspoređuju nas. Raspoređuju nas, ali se to naravno radi uz mnogo manipulacije. Gube se procenti, dodaju se procenti. Dakle, to je kao jedna nestvarna scena. Ja to tako doživljavam. Od kad sam videla rezultate izbora, osjećam se kao glavica kupusa. Hvala vam mnogo ovog jutra što ste bili moja sagovornica.